Dobro jutro. Želimo svima koji su u ovom času sa nama. Kao što smo jutros najavili, imamo nove vesti iz ustanove Mara. O tim novim vestima ovog jutra, novim vestima sa nama je Nikola Ilić, pomoćnik direktora javne ustanove Mara i odbornik u Skupštini grada Niša, znate ga. Nikola, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Sreda i četvrtak su značajna dva dana zato što tih dana počinje prijem korisnika posle duže pauze ustanove Mara. Tako je, posle šest meseci, posle objavljivanja vanrednog stanja zbog koronavirusa, ustanova Mara će opet početi da prima svoje korisnike u prostorijama naše ustanove, to jest našeg centra. I mi ćemo krenuti sa tim, ja mislim, najverovatnije u sredu, jer smo već uradili dosta pripremnih radnji u skladu sa onim što su nam epidemiolozi naložili, a to je da se svi zaposleni, svi korisnici istestiraju. Mi smo se testirali u petak i eto mogu da kažem jednu lepu vest da smo svi zdravi i svi zaposleni, svi korisnici, nema inficiranih na koronavirus. Danas radimo dezinfekciju ustanove, radimo još neke pripremne radnje, tako da mislim da ćemo u sredu biti spremni za prijem korisnika. Pretpostavljam da ste svesni da svaki dnevni boravak donosi poseban rizik i da te mere predostrožnosti mora da budu u vašem slučaju na najviše mogućem nivou. Znate kako, mi smo svesni toga, mi smo iskusni profesionalci, znamo šta treba da radimo, epidemiolozi su nam takođe mnogo pomogli sa svojim smernicama, olakšali su nam da jednostavno znamo na koji način da se branimo od ovog virusa i da zaštitimo naše korisnike, ali znate kako, situacija je jednostavno takva da ne postoji čarobna formula kojom ćemo mi zaštititi naš boravak i naš centar. A paralelno sa tim mogu recimo da kažem i da dam jedan podatak koji je javno dostupan i postoji na sajtu Ministarstva za socijalnu zaštitu. U ovom trenutku utvrđeno je prisustvo virusa u 12 ustanova socijalne zaštite u Srbiji, preko 50 korisnika inficirano, preko 20 zaposlenih. Konkretno, među tih 12 ustanova su i dva doma za rad sa mentalno ometenim licima, za smeštaj mentalno ometenih lica, a to su, jedan je dom, zove se Srce u Jabuci, Jabuka u Pančevu, a drugi Sremčica u Beogradu. Eto, recimo, u tom domu Sremčici u Beogradu pre par dana je ustanovljeno prisustvo koronavirusa i 28 korisnika je inficirano i jedan zaposleni. S tim što mi smo analizirali situaciju na kolegijumu u centru i smatramo da je mnogo lakše braniti od aktuelnog virusa dom, da ste tu manje izloženi nego dnevni boravak. Sad ću objasniti zašto. Naši korisnici su sa nama u dnevnom boravku od 7 do 5 popodne. Oni su pre toga i posle toga slobodni ljudi. Mogu da šetaju, mogu da rade šta god žele. U domu vi imate stacionirane korisnike koji su tu non stop. Iako dobro kontrolišete posete i ulaz zaposlenih, jedino virus sa te strane može da vam dođe i ako vi uradite dobru kontrolu, postoje manje šanse da će da uđe virus u ustanovu, a vidite i da ulazi u te ustanove. Logično. Dakle, kontrolišete ulaz i izlaz, koje stranke dolaze, ili čak i zabranite, ograničite posete. Jedino, znači, opasnost preti od zaposlenih. Znate kako, kod nas preti konkretno opasnost. A ovde u dnevnom boravku je situacija višestruko komplikovana. Mi smo apsolutno izloženi i kod nas preti opasnost i od zaposlenih i od korisnika. I sami znate, nama epidemiolozi stalno govore preko medija da postoje ti asimptomatski slučajevi, bez obzira što mi svako merimo temperaturu na ulazku, sve te mere sprovodimo koje su nam naložene, ali znate kako, uvek ako neko dođe, a nema
nema te simptome koronavirusa, mi ne možemo da ih prepoznamo i onda može da dođe do infekcije. Nikola, kako ćete sprovesti one epidemiološke mere unutar same ustanove? Znamo da su, nažalost, korisnici vrlo specifična, ranjiva kategorija stanovništva. Kako mislimo to da izvedemo? Tako je. Znate kako, kod njih su, kod većine naših korisnika, higijenske navike nisu mnogo razvijene, što u ovom slučaju može da bude vrlo opasno i zato mi moramo mnogo da budemo oprezni, koncentrisani i fokusirani. Verujte, kod nas bit će gvozdena disciplina, ponašat ćemo se u skladu sa svim merama i sa naše strane ja mogu da obećam da apsolutno neće biti propust. Mi smo napravili ovakav plan da ustanovu Maru podelimo na pet autonomnih jedinica, na pet manjih grupa, gde će biti od 3 do 5 korisnika i naši zaposleni će biti tu non-stop sa njima, tako da će naši zaposleni njih kontrolisati sve vreme dok su oni u ustanovi. Drugo, šta je mnogo bitno, između tih autonomnih jedinica neće postojati komunikacija. Znači, apsolutno neće biti komunikacije. Zaposleni iz jedne autonomne jedinice neće moći da komuniciraju sa zaposlenima iz druge autonomne jedinice, niti korisnici međusobno. Iz kog razloga? Zato da bi mogli, ako nam kojim slučajem koronavirus uđe negde i u jednu autonomnu jedinicu, da bi mogli da propratimo ko je sve imao kontakt sa tom jedinicom i da samo odstranimo tu jedinicu. A da ustanova Mara može i dalje da radi i da vrši prijem korisnika. I imat ćemo još jednu tu šestu jedinicu koja će, pošto ćemo mi sada da primimo samo 22 korisnika od preko 60 korisnika koje imamo, a imat ćemo još jednu autonomnu jedinicu, to jest ekipu koja će da radi isključivo teren i bit će odvojena od svih ostalih. Ona će da radi usluge sa tih naših 40 korisnika, radit će radionice na otvorenom sa njima, izvodit će ih u šetnju i sve moguće stvari što mi njima možemo da pomognemo van ustanove, ta naša šesta ekipa, tako da je nazovem, koja će raditi teren, bit će tu samo za njih. Dakle, bit će redukovane grupe, koliko smo razumeli. Tako je. Svako će moći barem deo vremena da provede po rasporedu koje ćete napraviti, pretpostavljam. Znate kako, za sad su kriterijumi, za sad prvo izlazimo u susret roditeljima koji rade. Koji rade i koji su se ovih 6 meseci na sve moguće načine snalazili. Na sve moguće načine su se snalazili da bi mogli da funkcionišu i da rade i da čuvaju svoju decu, ali sad u ovom momentu mi preuzimamo tu brigu i želimo da prvo njih rasteretimo, a onda ćemo videti i ove ostale grupe roditelja na koji način ćemo moći da im pomognemo i kada. Dobro, ukoliko ima neko pitanje, samo izvolite, 415-0703, izvolite, telefon je otvoren za direktno telefonsko uključenje ili možete mom kolegi Pavlu da postavite pitanje, on će istog časa meni, ili na mail tvzonaplus@gmail.com. Eto, to je to. A interesuje me, Nikola, nedavno je bio i protest roditelja zbog prihvatilišta. Hoćete mi pojasniti o čemu se radi? Šta je za posledicu imao taj protest? Pa znate kako, evo, ja ću sad pokušati to ukratko da objasnim. Pored stare zgrade našeg centra, relativno skoro je izgrađena nova zgrada koja je spojena sa starom zgradom našeg centra. Znači, ona može funkcionisati kao zasebni objekat, a može i kompletno i stari i novi objekat mogu funkcionisati zajedno. Tako je napravljeno, tako je projektovan taj objekat. Objekat, što je bitno da se kaže, je izgradio grad iz budžeta, nije bio građen iz donacija. Tako da je to gradska imovina, mi još uvek nemamo ugovor o korišćenju kao centar Mar. Šta je isto bitno naglasiti? Grad je izgradio taj objekat sa idejom da centar Mara tu pokrene uslugu predah smešte. Međutim, s obzirom na ovu aktuelnu situaciju sa koronavirusom i ono šta se najavljuje i šta očekujemo,
Zbog tih epidemioloških mera i epidemioloških smernica mi ne možemo u tom prostoru da vršimo tu uslugu. Niti možemo, kao što su neki roditelji predlagali, da proširimo dnevni boravak i na tu zgradu pa da primimo malo veći broj korisnika. Zato što su sobe izuzetno male. Sobe su bukvalno spavaće sobe za dvoje ljudi i mi u tim uslovima ne možemo da ispoštujemo te mere, socijalnu distancu i sve druge mere. Zato je grad došao na ideju, s obzirom da i u gerontološkom centru postojala jedinica za stara iznemogla lica. Ne kako se spinovalo u javnosti da će tu da budu neki beskućnici, narkomani i tako dalje, samo stara iznemogla lica koja su bila nekad smeštena u gerontološkom centru, grad je hteo da s obzirom da je takva situacija, malo je i sa nedostatkom prostora grad ima problem, da u toku zime, s obzirom da mi nećemo moći da vršimo tu uslugu, predah smešta jer nemamo ni licencu za tu uslugu, to ćemo moći najverovatnije tek na proleće da dobijemo licencu za tu uslugu, da popunimo taj prostor na par meseci sa starim i iznemoglim licima. Da oni budu smešteni tu, da budu smešteni tu preko zime. Znači, niko nije planirao da trajno oduzme taj prostor Mari i da mu trajno promeni namenu, da to više ne, da se tu nikada ne otvori ta usluga predah smeštaj, nego to je bilo samo privremeno. Znate, imamo vanrednu situaciju, epidemiološku situaciju. Ako pogledamo i kroz istoriju, svaki put naš narod, kad ga je zadesila bilo kakva nesreća, mi smo bili solidarni i saosećeni. Ja ne znam ko je razlog da to ne bi bili sada. I ne znam ko je razlog da se mi bunimo zbog toga. I evo ja javno... Strahuju ljudi da prihvatilište ne zaživi na toj lokaciji i da ostanu uskraćeni od usluge koje njima puno znači. Ja mislim da je strah prisutan, Nikola. Tako je. Strah jeste prisutan, ali ti ljudi, to jest roditelji koji su roditelji naših korisnika, korisnika Centra Mar, oni moraju da imaju puno poverenje u nas. Zašto? Jer znaju da su se zajedno sa nama borili sa rukovodstvom ustanove da dođemo do toga, da se izgradi taj objekat, da se pokrene ta usluga. I mi njih nećemo nikada ostavimo vezano za to. A mogu da vam kažem samo još jednu stvar koja je mnogo bitna. Gradonačelnica Sotirovski im je to takođe javno poručila. Gradonačelnica Sotirovski, dok je bila načelnica upravnog okruga, ona je bila jedna od najvećih, zadnjih par godina, jedan od najvećih ktitora naše ustanove. Učestvovala je u dovođenju raznih donacija, pa čak i ove najveće donacije američkih donatora, čije je vredno 600.000 dolara. Ona je mnogo dala za našu ustanovu. I sad zamislite kad je gospođa Sotirovski postala gradonačelnica, kad ima direktne ingerencije na centru Mara, pa da li će ona da gleda da se taj centar razvije ili ne? Pa naravno da će dati sve od sebe da se razvija naš centar i da će biti još bolji i lepši nego što je sada. Jao, tužne su to priče. Svake godine slikamo, Nikola, te beskućnike, ljude koji su ostali bez ičega, koji spavaju sada po kanalima na otvorenom, na stanicama, koji su prekinuli kontakt sa familijom. Pa vrlo često tužne su i priče, ja moram zaista sa gledocima da podelim i naročito moje generacije uputim neki apel. Vrlo često stariji ljudi, penzioneri, traže neku pomoć. Pa razgovaram sa njega, Žiko, može li ovo, može li ono. To su logistička podrška i pomoć. Kaj, pa gde su vam deca, to će unuče? Ma kaže, nema. Dešava se vrlo često, mi kaže, ajde Žiko, završi to, a deca, ma kaže, nemaju oni vremena. Moraju da imaju vremena. Deca mora za svoje roditelje da nađu vremena, da ih odvedu kod lekara, ako nisu mogućnosti sami da im završe nešto oko računa, da im završe nešto. Vrlo često, nažalost, sve više i više, verujte, zovu nas, razgovaram sa tim ljudima, uvek postavim ono pitanje, a vaša deca, a unuci, pa ne mogu, nisu tu, nemaju volje, baš njih briga i tako dalje. Ajmo da ne bude baš nas briga, jer pre ili kasnije mi ćemo biti stari i kako sejemo u ovim našim sredovečnim godinama i mladim, tako ćemo jednog dana da žanjemo, a to onaj od ozgu zna dobro da uredi i sredi. Prema tome, tužne su to priče,
kažem vam, pa čak ima i ljutnje, Nikola, ja sam tokom vikenda, čitam poruku, ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Kako ljudi odreaguju, kad nisi u mogućnosti da izađeš nekome u susret, kako se ljute na tebe za neke stvari koje bi trebalo da završi neko od njihove familije, čoveka. Nemaš nikakve obaveze onako prema njemu, ni familijarne, ni bilo kakve obaveze, ljuti se. To je neshvatljivo. A i tužna je ta zaista slika kada mi 90% ljudi koji traži pomoć kada pitam za decu, kažu nemaju vremena, ne zanima ih to, ne interesuje, strašno. Tako da razumem i potrebu da se otvori to prihvatilište, jer stvarno ljudi nemaju ideje, neće niko da ih primi. Ali znate kako, što se tiče tog prihvatilišta, evo i vi ste pomenuli beskućnike, možda ste napravili lapsus, nisu to beskućnici, to su ljudi koji preko leta i preko proleća, oni imaju svoje kuće, oni imaju svoj neki smeštaj, ali ili im je isključena struja, ili nemaju dovoljno novca za ogrev, a sami su u domaćinstvu i zato njih grad prihvata da prezime zimu. Da, i takvi, ali ima i, nažalost, i beskućnika, ljudi koji spavaju malte ne pod vedrim nebom i tu. E, dobro. Da, rezimiramo, Niko Klebo, stigo smo skoro do kraja. Da, rezimiramo, dobro da smo pojasnili ovo još jednom, da nekako razumemo te ljude, to je taj strah. Ali, kažemo, uz taj strah i te opravdano razumevanje, bilo je, nažalost, i spinovanje raznoraznog, to je činjenica, a to je nekako sad moderno, ono, da se buđi od jedne, od oko marca pravimo slona ili tako dalje. Dobro, to smo razjasnili. Sreda i četvrtak, još jednom prijem prvih štićenika, korisnika Mare. Neka je sa srećom, ako bude to tako kako. Ali očekujemo odgovornosti sa druge strane i od roditelja, ljudi koji vode brigu o tim ljudima ili toj deci, da nekako prate zdravstveno stanje i ukoliko nanjuše neki simptom ili dovoljna je sumnja, da jednostavno ne šalju u dom. Mora postojati odgovornost sa svih strana. Hvala na gostovanju. Hvala vama. Možda zdravlje se vidimo i neke se sreću. Početak rada posle 6 meseci ustanove Mara. A u nastavku programa, da,